to koristi. A, dosta ovako. Šuti. Je to bio ugriz? Ne znam. Dobro, što se ponovo opet igraju. Vidi naši što je sredno. Komarci me napadaju. Mene isto. Evo, prvi sam dobio prvi put od komarca. A ne pušta on, brate. Cijelog ga vuče. On kad primi nešto ne pušta. Ajmo svi ga karateom mu izbito nekim kung fuom, nekim jiu-jitsu, idemo ninja style. Dajmo opnom Gangnam style. Odu ko naše. Odu ko naše. A nije se ga uspijeva i odu naše i stala je na njih. Kada vam pokažem što smo Pravi terijer. Joj, Bože moj. Ne pušta on, gledi ovo, on drži i drži, on jedva diša, ali ne pušta. On je možda zamijenio ove kobasice za one vaše kobasice. Ne, nego to je igračka. Da, onda možda on misli da je to njegova igračka. Ama ne, samo glavno da se navlači. Da, to sigurno. To nam je dobar trening za oboje. Ovaj tvoj se nauči ne puštati, ovo moja se nauči vući. To je Mirko Filipović. Oho. Joj.